sad smo sve videli kada je Zorana u pitanju, kada su njeni spotovi, ali ovako i ovu boju kose, ovo je prvi put za tvojih 27-8 godina radnog staža. Ja imam 27-8 godina života, ja ne znam otkud tebi taj staž. Ti se nešto zabrojao. Kraju šale. Da, ti znaš da ja uvek ispratim fabulu radnje, što bi rekli, s obzirom da se nova pesma, duet sa Nešom Twinsom, zove samo sa mnom si Amazon, ja mislim da smo adekvatno ispratili styling. Radujem se toj pesmi, to je neki disco, funky. Jedan mladi momak, Nikola Flemi, je uradio muziku i tekst. E sad, ja sam tu učestvovala u tekstu, u kontekstu, usmerila šta bi mi želeli. Taj Amazon inače imam u glavi jako dugo. I sad su mi se složile kockice, zato što se često zaista osjećam kao Amazonka na Balkanu, s čim sve mora žena na ovim prostorima da se nosi. I zato ti je toliko brzo porasla kosa. Jest. Pa koristim ovo neke Batista šampone koje kad uprskaš, znači za 3 dana, pa to kulja. Ne stane kulja samo, nego raste, a sve što raste, htelo bi da raste. Neka raste i treba da raste. Da, ali čekaj sad ovako, mi je došlo onako da malo zavrtiš, pa kao... Pa vidi, ali ovo malo vuče i ono na pitona, mislim, kad smo već kod Amazona. Koliko si stvarno Amazonka u čitav ovoj priči koja se zove estrada domaća i nekako ratoborna po pitanju svoje karijere, jer malo je popevačica koje su iz tvoje generacije da su opstale. Da. Pa vidi, ali mislim da nije u stvari pravi izraz ratoborna, zato što ja nisam prljav igrač. Ja nisam prljav igrač i nisam agresivna, kao što znaš. Decenijama već sarađujemo i družimo se, što da ne, pa znaju ljudi već. Tako da me ti znaš bliže od ovo, ono, kad se upala svetla, reflektori i tako dalje. Ja sam borac, ja sam fajter, ali taj, zaista, stvarno mislim da sam čist igrač, znači, ne koristim te neke nedozvoljene i niske udarce, ali pre bih to nazvala izdržljivošću i jednom energijom koja je uložena u ono što voliš, zato što je muzika stvarno moj život i to nije fraza. I meni, kada god mi se dešavaju raznorazne stvari, svima nam se dešavaju, muzika mi je uvek taj ventil, emocija, energija i ja sam, u stvari, pogledaš, uglavnom srećna kad pevam. Ima dosta žena koje su se jednostavno sklonile, dosta toga im je tu verovatno smetalo i dosta toga zaista nama i smeta realno, da se ne lažemo, jer to zaista jeste jedan Amazon sa dosta krokodila, jedna baruština. I ja se branim mikrosvetom tako što u svom okruženju imam ljude vredne pažnje i meni je prijateljstvo jako važno, pišem ga velikim slovom, i ta ljubav prema nečemu što mi život čini lepšim. Tako da, ja nisam taj ratnik, ja sam borac, ali, kažem, nisam neko ko ugrožava druge da bi opstao, nego furam svoju priču i sad ovo će dosadno biti ljudima, ali ću ipak reći, ceo život sam u stvari uložila u to da budem svoje. I pratim fabulu radnje. Noćna vožnja koji snova, tek je pola jedan, neću kući još. Nemam pojma, možda i budem tvoja, ako me sad tražiš, kasno je za to. To je jedna od stvari koja i košta, da budeš svoj i da ne daš na sebe i da sve ono što se dešava u profesionalnom, u privatnom životu zadržiš za sebe, što je jako teško, moraš da priznaš, a baviš se javnim poslom. Pa da, ja sam, par puta sam već u jednom od intervjua sa tom rekla, niti se žalim, niti se hvalim, samo konstatujem. Znači, ja niti pripadam nekoj političkoj partiji, nikad nisam. Niti sam sponzoruš, pritom sam u pop muzici, da se razumemo. I još na sve to ne pričam o svom privatnom životu koji, da se razumemo, donosi i aktuelnost i popularnost. Sve to nisam, ali sam svoja. Ali ja mislim da sve lepe stvari u životu koštaju i meni nije žao da platim cenu za to. Znaš, nekad kažu, pa možda si mogao više. Ma nek stignem, dok da stignem, ali da stignem tako da nisam sebe izgubila. Jer stvarno mislim, ako izgubiš sebe, da si izgubio sve. Nije fraza,
Znači, ako uradiš nešto, znaš ovako kao, uradio si nešto što je potpuno suprotno od onog što tvoje biće kaže da treba, pa ti ćeš realno biti nesrećan. Sad drugo je što postoje, recimo, kada pričamo o koleginicama, neke žene koje se potpuno uklapaju u sve ovo što sam nabrojala. I one su zadovoljne i srećne u tome, ali ja sam drugačija satkana. Uvek mi je bitna suština, a ne forma. Znaš, ono kao, kažu, ova žena je imala kao 10 muškaraca. Ok, ono 10 budaletina neopevanih. Znači, pa bolje je bitno da ti se dogodi jedan taj pravi, nego da imaš sad mnoštvo, znaš, kao sa stadionom si. Znači, mora da se prvo proba, jedan, drugi, treći, peti, do desetog, pa da se izabere taj jedan koji valja. Pa ne, ja moram ti priznati, u te probe ne ulazim tek tako i... Više puta sam rekla, nije baš lako sa mnom se ni zabavljati, zato što ti to dobro znaš i sve tvoje kolege, ja se na javnim nastupima i dešavanjima i tako dalje nikad ne pojavljam sa nekim s kim sam u vezi. I prvo zaštitila sam se od onih kojima je to da bi ono, se sponašali kao, znaš, sa poznatom si pevačicom, a s druge strane što mislim da se zove slučajno privatan život, da moraš da ga čuvaš zato što ga tako lako ljudi isprljaju. Ja sam za ljubav stvorena, za tugu nemam vremena. A mnoge pevačice su se opekle, bukvalno uzimajući za partnere ljude koji su im bili nekad fanovi ili ih onako gledaju na neki drugi način i oni im postanu među vremenu menadžeri, pa im nakon svega toga raskide, zatvore mnoga vrata. A misliš li da ima tih muškaraca koji bukvalno žele da se zahvaljujući ženama iz javnog posla pokažu kao uspešni menadžeri, uspešni ljudi koji mogu eto da vode karijeru pevačice? Vidi, nema tu pravila. To je stvarno jako individualno zato što imamo i zajedničku prijateljicu koja se negde udala za svog fana i to je jedna ljubav nestvarna. Zaista se vole ljudi. E sad, ako pogledamo onako kao statističke podatke, kada ti vidiš da je jedan muškarac bio sa nekoliko poznatih pevačica, to nešto, to nema, vidi, tu je neki falš garantovno. Kako baš da se uvek zaljubiš u pevačicu? A ima ih i ljudi, slažeš se, ljudi iz javnog posla, ako to može tako da se kaže, i oni koji nisu, i sad ti znaš, bio i sa ovom, i sa ovom, i sa ovom, ne veze, te žene su verovala, verovatno se zaljubila, zavolila i tako dalje, ali činjenica da si ti bio sa 5 poznati, neki tu falš postoji, nešto te tu mami, pa čak postoji jedan muškarac koji je i ženio 3 poznate, pa evo i taj treći mu nije uspeo. Na kraju krajeva, koliko ima ovih kvazi varijanti, to sam više puta rekla, ne sad što sam ja kao neka pametnica, nego što je to fakat. A to je ove naslovne strane, kamen gori, val se, pijani, zagrljeni, oni, znaš, mislim, svako u nekim svojim šemama, kombinacijama, čak neki i ne žive zajedno, ali se slikaju tako. Tako da, ako ja se držim one, hoćeš da budeš srećan ili da budeš u pravu. Što da budem u pravu? Znači, nismo tu da zadovoljavamo široke narodne mase, tu smo u kontekstu našeg posla da budemo sjajni kada je scena u pitanju, šta god to bilo, ako si glumac da budeš fantastičan. Sad je bilo pitanje, evo vidim danas na nekom portalu, tema je bila udaja. Dobro. I jel ti već dosadilo pitanje kad ćeš se udati, zašto se nisi udala i uopšte koliko je to pitanje ženama danas onako bolno i teško jer se postavlja od strane svakoga. I kad se pojaviš negde među familijom i kad se pojaviš među ljudima na negde ovako u strane medija, koliko je to pitanje onako deplasirano, a koliko s druge strane ume da smeta žene? Ma meni ne smeta, iskreno da ti kažem, ili ja otkad znam za sebe imam stav na tu temu, ali ispričat ću sad jedan vic čisto da malo opustimo, toliko mi je sladak bio, mislim da sam ti ga i poslala, kada pita jednu slatku Bosanku, ono kao jesu te, ono kao, kaže, znate vi, bolan, koliko su mene molili da se udam, pa ko? Pa babo i majka. Znači, eto, šala nijutkuda. Ja imam animuzitet kada je u pitanju taj papir, zato što mislim da nijedan papir na ovom svetu ne može da sačuva ljubav. I smatram da čak i kad se ljudi razilaze, a kažu, ja, znači imam nešto, što se kaže, u CV-u, nešto što se zove da sam 2 puta bila u toj zajednici, znači živela sam sa 2 muškarca, znači nisam bežala od toga, ali taj papir, ali zaista se ograđujem, više puta sam rekla, nikad ne reci nikad, zato što postoje žile stvari za koje sam rekla,
nikad neću, pa sam ih uradila. Znači, sad vrlo vodim računa, ne znamo šta može da donese dan, šta noć, ne znamo, ali ja, ja ne mislim da mi je to sreća. Meni je sreća da budem voljena, da to bude neko biće koje mom životu značajno i bitno. I to ne može papir da mi sačuva. Pa da može, zašto bi bilo ovoliko razvoda i nesretnih tih ljudi? A pritom još, kada, ako dođe do toga da se ljudi... Jel, ja mislim da to sad udavati se svaki čas, našto, mislim, može, ali ne znam čemu služi. Jel, mislim da svaka žena, koliko nek sad bude kao princeza na zrnu graška, želi ono kao kad se udaje, da to bude za ceo život. Ja mislim, kogod to čini, zaista u tom trenutku i misli. Ne pričam ovim sponzorušama i ovima što se udaju za alimentaciju, nego ako se vole, ti u tom trenutku želiš da to bude za ceo život. Pa se posle ispostavi da možda i nije. I kada se razilaze ljudi, ako ne postoji, znači ti si, nemaš sud, nemaš advokata, nemaš tu jednu vrstu maltretiranja i emotivnog na kraju krajeva, nego prosto svako svojim putem. A ako je suđeno da bude za ceo život, pa šta će mi papir da bi bilo? Da bi mi taj papir kao nešto značio u životu? Na kraju jedino da te se svi plaši, jer svakog možda ošineš ovim repom. Ovo je da te zaobilaze u širokom luku. Pa znaš šta, da ti kažem jednu stvar. Ja, kad smo kod toga, s obzirom da smo snimili ovu pesmu Samo sa mnom si Amazon, ja nikad nikog ne diram. Nikad. I ja mislim da ti to jako dobro znaš. Ali ako me neko dira, ja se baš sa mnom ne bi igrala.